5, 4, 3, 2, 1, 0. Ćuti, bre. Dobro jutro, dragi gledalci. Kao što vidite, ovo su rolbale. Znate šta su rolbale? Seno. Da vam pokažem. Znači, tu imamo... Tako, znači, evo, pripazite se nama i Facebook profil Milan Ranković, YouTube Milan Ranković 05.08.1988 i Instagram nalog Milan Ranković 735 i TikTok Milan Ranković 232. Pripazite se, što bi se lajkova, što bi se komentara na ovo, sad, na ovo, ovaj snimak. Tako, znači, ovo su roll bale. Samo da... Ako bude mogu da vidim, a ne mogu s ove strane ništa da vidim. Neka što vidite. Ove su šljive. Ove su roll bale, seno. Znači, to je to, znači, kao što vidite. Znači, što više lajkova, što više komentara, što više pregleda, što više subscribera, što više lajkova, što više svi, ovo ono, delite ovaj video, šerujte, komentarišite, lajkujte, da dostignemo ajde, jedno, 30 lajkova, 30.000 pregleda, sve. Ajde, molim vas. Dobro, 10 pregleda, nije, 20.000 pregleda. I što, lajkova neka bude, ajde, 30, ako može, molim vas, nemoj da me iznerite, da vas opet ne bi kakovo. Kao što vidite, to je to. Dragi moji, vamo je put. Pokazat ću vam još jedan predeo. Još jednu livadicu, to je ovo gore. To su moje šume. Da boravi divljač, znači ovo vamo su robale, koje ste vidjeli. Tako, vamo je voda, sve u redu. Hvala vam, znači još jednom da pratite moj Facebook profil Milan Ranković, YouTube Milan Ranković 05.08.1988, Instagram nalog Milan Ranković 735 i TikTok Milan Ranković 232. Obavno lajkujte, šerujte, komentarišite, subscribeujte se na moj kanal. Znači, ovo je to. Znači, ovo su to roll bale. Valjda znate šta su roll bale. Dakle, znači, ovo je ta lepa livadica, moja priroda. Znači, dragi moji, vidite, ja vama pomažem. Tako da, možda ćemo, možda bi mogo da nam na još jedno mesto da snimim, a to je vam ovaj naš dom, zadruga, a ima prilika ići ćemo drugi put. Tako da, samo da vam pokažem robale i ostale predele. Hvala vam, znači još jednom, pripazite se na moj Facebook profil Milan Ranković, YouTube Milan Ranković 0508, 1988, Instagram nalog Milan Ranković 735 i TikTok Milan Ranković 232. Lajkujte, šerujte, komentarišite, što više lajkova, što više komentara, što više subscribera, što više pregleda, molim vas ljudi, nemoj da vas opet stavljam obavest.
Znači, nemoj da me ljudite. Sad, što više po lajku, što više seruđa, što više subscribera. Ajde, hvala vam na sljedećeg videoklipa.